ona cijela ta priča o Pablo Escobaru i kriminalu koji je bio najjači narkokartel u svetu, ono 80-ih i 90-ih, pa posle opet iz svih tih, da kažem, kriminalnih priča prelaziš na prirodna bogatstva, opet Guatape, El Peñol, Stena, Guatavita, pa idemo opet u Cartagena, ono s Kolumbija, afro-kolumbijska, karibska zona, more, prelepo, stvarno fenomenalno jedno iskustvo. Odmah nakon toga sam se vratio nazad za Srbiju i dobio sam ponudu da idem na Sejšele, da vodim grupu, i ono sad gledam, kada bi, čoveče, ja imao priliku da platim sebi Sejšele? Možda i bi, imao bih, ali da li bih u ovom trenutku, nisam siguran, pošto je zaista preskupo. I tamo na licu mesta i aranžman kao aranžman, i tu idu ljudi sa malo dubljim džepom, da kažem, ozbiljnija klijentela. Tako da sam i tu otišao, imao sam sjajne goste, Slovenci, igrom slučaja, jedan od njih je i Gašper Vidmar, ovaj košarkaš poznati, ovaj slovenski, baš fina grupa, ono, istraživali smo celo ostrvo, opet vratio sam se, tu sam doživio ovaj temperaturni šok, bukvalno sa 35-40 stepeni sam, na sneg sam se vratio, da, i baš sam doživeo onako jedan bum, ono žešći u glavi, i eto sad imam ispred sebe opet životnu jednu avanturu koju sam ja za sebe hteo da organizujem. Dosta sam pratio i mnogo volim da gledam Bilanovića. On je tamo, da kažem, u Južnoj Americi napravio neki svoj koncept koji se meni mnogo dopada. Ja sam imao u planu i njemu da se javim i gledao sam i njegove emisije i ovde kad je gostovao, i to me dosta privuklo. A ceo život mi je želja, da kažem, Latinska Amerika. Teo sam da idem iz Perua pa da iznutra obilazim zemlje onako pa koliko ostanem, i da se neki deo zadržim u Iquitosu tamo sa plemenima. Međutim, izbilo je ovo sranje sa COVID-om i to, i nisam, morao sam to naravno da odložim, i eto, onda je došlo vreme sada da mi se eto ta životna želja ispunjava. Sad bukvalno za dva dana krećem put Južne Amerike, prva destinacija mi je Brazil, tamo ću biti 10 dana u Riju, u Rio de Janeiro i Buziosu, pa ćemo ići na Iguazu vodopade, odatle letimo za Peru, u Limi ćemo biti nekoliko dana, pa idemo Aguas Calientes, Machu Picchu i Urubamba, da kažem, taj podnevlje Inka gde je baš bili glavni, tako da planiram tu da mu se javim. Odatle idemo za Boliviju, Ekvador, pa ćemo za Argentinu, i iz Argentine idemo za Montevideo, i to je otprilike oko mesec i po dana tura, gde će biti stvarno fenomenalno i mnogo od toga očekujem. Tako da imaću dosta toga da podelim sa pratiocima na Instagramu, i to mi je onako jedno veliko zadovoljstvo i baš sam uzbuđen. Tako da eto, cela priča otprilike se svodi na to da je u potpunosti moguće putovati svetom, upoznati ljude, zaraditi novac, steći kontakte, i to je, mislim da stvarno većeg bogatstva od toga nema, a opet sve to mora da prati osoba koja ima hrabrosti, koja je spremna da sutra možda već krene na bum, kao što sam svuda išao, ono,